momci dali sve od sebe, pogotovo u odbrani. Borili su se, zalagali se. Prvom poluvremenu, prvih 10 minuta napad nije išao kako treba, ali uspeli smo nekako da konsolidujemo redove i da to privedemo prvo poluvreme na kraju. Drugo poluvreme, eto, imao sam sreće, dobio sam šansu, iskoristio sam je, pomogao sam ovim saigračima, oni su mi to uzvratili. U jednom momentu smo čak i vodili 4 razlike. Mala kriza, ali izvukli smo se na kraju